Dame i gospodo narodni poslanici, primili ste amandmane koje su na Predlog zakona podneli narodni poslanici.Primili ste izveštaje Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo i Odbora za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije, kao i mišljenje Vlade o podnetim amandmanima.Pošto je Narodna skupština obavila načelni pretres, saglasno članu 157. stav 3. Poslovnika Narodne skupštine, otvaram pretres Predloga zakona u pojedinostima. Dakle, govorimo o trećoj tački dnevnog reda, Predlog zakona o izmenama Zakona o informacionoj bezbednosti. Na član 1. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Boško Obradović, Srđan Nogo, Marija Janjušević, dr. Dragan Vesović, magistar Ivan Kostić, Zoran Radojičić i prof. dr. Miladin Ševarlić. Reč ima narodni poslanik Dragan Vesović. Izvolite. Hvala gospodine predsedavajući, uvaženi gospodine ministre sa saradnicima. Dakle, zakon o izmeni Zakona o informacionoj bezbednosti, koji ima promenu u tri člana, i koji je donet pre nekih godinu dana, i smisao tog zakona da telo za koordinaciju poslova informacione bezbednosti se izdvoji iz Uprave za zajedničke poslove republičkih organa. U obrazloženju zakona shvatili smo da je to usklađivanje sa propisima Evropske unije, o čemu postoji izjava na kraju tog zakona, i to meni nije ništa sporno, bez obzira šta ja mislim o Evropskoj uniji. Međutim, meni ovde nije jasna jedna stvar i voleo bih da mi gospodin ministar sa svojim saradnicima ovo pojasni. Naime, kako je Centar za bezbednost IKT sistema postao u skraćenici CERT? Zašto to pitam? Ja sam vrlo brižljivo proučavao i odakle mogu da nađem šta znači CERT, i našao sam da je CERT jedan apsolutni NATO termin, da je to Computer Emergency Response Team. I sada ja postavljam pitanje, da li mi ovde govorimo o evropskim integracijama ili o evroatlantskim integracijama, što je suprotno sa javno proklamovanim stavom Republike Srbije da smo vojno neutralni. Zašto će nama NATO termin, jer kažem, ja ne vidim kako je mogao Centar za bezbednost IKT sistema, po kojoj varijanti skraćivanja je on mogao da postane CERT. Voleo bih da mi to neko objasni, a inače zakon kao zakon je apsolutno potreban, jer informaciona bezbednost je nešto što je vrlo bitno. Ja se nadam da ću dobiti objašnjenje, pa da ne bi morao po drugom, i zato je briše se, jer smatramo da je ovo nepotrebno i mislimo da je moglo da ostane kao što je bilo. Hvala. Hvala kolega Vesoviću. Reč ima ministar dr. Rasim Ljajić. Izvolite, ministre. Evo, vrlo kratko, vi ste tačno rekli šta je skraćenica od CERT-a. Tako je u čitavom svetu, u zakonodavstvima svih zemalja se koristi ista skraćenica. Sami ste rekli da suština izmene ovog zakona je bukvalno u tom jednom članu, da poslove tog CERT-a više neće raditi služba za zajedničke poslove, već novoformirana kancelarija za informatičko društvo, i ne vidim tu nikakav poseban problem. Hvala ministre. Na član 1. amandman je podneo narodni poslanik Marijan Rističević. Da li neko želi reč? Ne. Na član 2. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Boško Obradović, Srđan Nogo, Marija Janjušević, dr. Dragan Vesović, magistar Ivan Kostić, Zoran Radojičić i prof. dr. Miladin Ševarlić. Da li neko želi reč? Ne. Hvala. Na član 2. amandman je podneo narodni poslanik Vladimir Đurić. Da li neko želi reč? Na član 2. amandman je podneo narodni poslanik Marijan Rističević. Da li neko želi reč? Na član 3. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Boško Obradović, Srđan Nogo, Marija Janjušević, dr. Dragan Vesović, magistar Ivan Kostić, Zoran Radojičić i prof. dr. Miladin Ševarlić. Reč ima narodni poslanik Dragan Vesović. Izvolite. Hvala gospodine predsedavajući. Dakle, malo pre sam čuo potvrdu od gospodina ministra da je to NATO termin, jer ga ja nigde nisam našao sem u izvornim dokumentima iz NATO pakta, što mi se ne sviđa, i zato je da se taj član briše. A treći član, koji u stvari govori o razlogu hitnosti donošenja ovog zakona i njegovo uključivanje u pravni sistem Republike Srbije za 8 dana od objavljivanja u Službenom glasniku, zašto to obrisati? Dakle, u razlozima ste napisali da su razlozi koji su od izuzetnog značaja za očuvanje bezbednosti računarske mreže republičkog organa, odnosno prevenciju i zaštitu od eventualnih napada na mrežu koju mogu izazvati štetu na funkcionisanje državnih organa povezanih na republičku računarsku mrežu. Dakle, gospodine ministre,
Vi ste ministar bili i u vladi pre rekonstrukcije i bili ste ministar i u vladi 2016. u istom resoru kada je donet ovaj zakon. Nije mi jasno šta se to promenilo od 2016. do 2017. odnosno kada nam je bilo potrebno da shvatimo tu hitnost. Da li onda nije postojala, a sada je nastala, ili se umeđu vremenu promenilo nešto drugo, što ja ne znam šta je u pitanju. Dakle, ne vidim da je i ovo imalo smisla i zato smo predložili da se sva tri člana brišu. Hvala. Hvala kolega Vesoviću. Reč ima Vladimir Orlić. Po amandmanu, kolega, ili tako? Izvolite. Pa jedna rečenica svega, gospodine predsedavajući. Pozivam da se ne prihvati i ako je uopšte pitanje porekla termina relevantno za sve ovo, upravo je gospodin ministar, to se zaista zove tako u celom svetu. Evo, upravo proveravam dok o tome pričamo. Tako se zove u Rusiji. Možda pomogne. Hvala. Hvala, kolega Orliću. Na član 3 amandman je podneo narodni poslanik Marijan Rističević. Da li neko želi reč? Ne. Pošto smo završili pretres o svim amandmanima, zaključujem pretres predloga zakona u pojedinostima. Pošto smo obavili pretres predloga zakona u načelu i u pojedinostima, Narodna skupština će u danu za glasanje odlučivati o predlogu zakona u načelu, pojedinostima i u celini. Prelazimo na 4. tačku dnevnog reda, predlog zakona o elektronskom dokumentu, elektronskoj identifikaciji i uslugama od poverenja u elektronskom poslovanju. Primili ste amandmane koji su na predlog zakona o elektronskom dokumentu, elektronskoj identifikaciji i uslugama od poverenja u elektronskom poslovanju podneli narodni poslanici. Primili ste izveštaje Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo i Odbora za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije, kao i mišljenje Vlade o podnetim amandmanima. Pošto je Narodna skupština obavila načelni pretres, saglasno članu 157 stav 3 Poslovnika Narodne skupštine, otvaram pretres predloga zakona u pojedinostima. Na član 2 amandman su zajedno podnele narodni poslanici Branka Stamenković i Tatjana Macura. Da li neko želi reč? Ne. Na član 2 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Sonja Pavlović, Marinika Tepić, Aleksandra Čabraja, Jovan Jovanović i Zoran Živković. Reč ima narodna poslanica Sonja Pavlović. Izvolite. Hvala. Poštovane kolege, poštovani ministre, ovo je jedan od amandmana naših koji je usvojen. Većina amandmana nam je usvojena i meni je drago zbog toga jer vidim da ministarstvo na čime čelu gospodin Ljajić zna odakle pozitivni vetrovi duvaju i odakle dolaze promene. Ono što bih htela da istaknem i mislim da bi svi to trebali da ozbiljno shvate, mi nismo informatički sofisticiran narod. Znači, trebalo bi da shvatimo da poslati mail, to moje kolege informatičari ovde mnogo znaju bolje od mene, nije pravi obim elektronskog poslovanja, to je tek jedan njegov minimalni deo. Ono što bih htela da poručim poslanicima i građanima Srbije, da elektronsko poslovanje može mnogo da olakša život i poslovanje samo, međutim, može mnogo i da ga oteža. To je ono što smo mi upravo iskustveno imali prilike da osetimo, svi oni koji rade u zdravstvu, koji rade u službama poreskim, svi koji rade u građevinarstvu i vezani su za ceo proceduru. Znači, iskustva su veoma loša. Zašto smo insistirali da u ovom prvom, u članu 2, stoji da samo za fizička i pravna lica se definiše elektronsko poslovanje, a da se ne izdvajaju organi javne vlasti, zato što oni zapravo jesu pravna lica i ne treba da budu posebno izdvojena. Ja ovom prilikom, kad pričamo o organima javne vlasti, smatram da će ovaj zakon biti prekretnica i da ću ja moći svoje već sledeće amandmane da pošaljem u elektronskom dokumentu sa kvalifikovanim elektronskim sertifikovanim potpisom, a ne da ću morati da trčim na pisarnicu i da to činim u poslednjem trenutku. Jedino tako smatramo da smo nešto unapredili rad Skupštine. Hvala. Hvala, koleginice, i ja da naglasim da su Vlada i Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije prihvatili amandman. Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona.
Na član 2 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Goran Ćirić, Radoslav Milojičić, Balša Božović, Aleksandra Jerkov, Dejan Nikolić, Vesna Marjanović, Goran Ješić, Maja Videnović, Tomislav Žigmanov i Dušan Petrović. Reč ima narodni poslanik Radoslav Milojičić. Izvolite. Hvala. Uvaženi predsedavajući, ministre, tri amandmana je prihvaćeno Demokratskoj stranci i ne vidim zašto i ovaj amandman nije prihvaćen. Nema ovde nikakve suštinske razlike. Predlažemo konkretno da se doda u ovom članu i član 4a koji glasi da je neophodno dodati i pojam arhivske građe. Smatramo da je njega neophodno definisati pre svega radi boljeg razumevanja ovog zakona. Nikakve druge razlike u ovom našem predloženom amandmanu nema, tako da mislimo da je ovaj amandman trebalo prihvatiti. Hvala. Hvala, gospodine Milojičiću. Reč ima ministar Rasim Ljajić. Izvolite. Ja moram da kažem da u našem prvobitnom predlogu je bila odredba koju ste vi sad ovde kroz amandman i istakli. Međutim, sekretarijat zakonodavstva je smatrao da ne možemo ovim zakonom regulisati pitanje arhivske građe, odnosno da izmenama jednog propisa u jednoj oblasti regulišemo neku drugu oblast. Tako da su to bili razlozi zašto nismo mogli da prihvatimo ovaj amandman. Hvala, ministre. Na član 6 amandman su zajedno podnele narodni poslanici Tatjana Macura i Ljupka Mihajlovska. Da li neko želi reč? Ne. Na član 6 amandman je podneo narodni poslanik Vladimir Đurić. Da li neko želi reč? Ne. Na član 6 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Sonja Pavlović, Marinika Tepić, Aleksandra Čabraja, Jovan Jovanović i Zoran Živković. Vlada i Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Reč ima narodna poslanica Sonja Pavlović, izvolite. Za ovaj amandman mi je izuzetno drago što je prihvaćen, jer to je jedan od primjera gde negde uvek stavljamo sa strane osobe sa invaliditetom. Namerno ili sasvim slučajno, što mislim da je ovde bila reč. Tu smo zamenili reči da treba da su dostupni osobi sa invaliditetom, zamenjujemo rečima jednako su dostupni i osobama sa invaliditetom. A reči u meri u kojoj je to moguće brišu se. Znači, s čim mi stavimo mogućnost u meri u kojoj je to moguće, to znači da nešto nije obavezujuće. I mi smatramo da to apsolutno ne sme da se desi i da predlog ovog zakona treba da drži do jednakosti svih građana, u ovom slučaju osoba sa invaliditetom. Kasnije se podzakonskim aktima, raznim priručnicima, kao recimo što imamo priručnik u građevinarstvu za priručnik o pristupačnosti za osobe sa invaliditetom i stara lica. Isto tako će se ovde napraviti neka podzakonska akta, ja to tako vidim, gde će se ostvariti mogućnosti da osobe sa invaliditetom imaju jednak tretman kao i svi druge osobe u ovom zakonu. Hvala najlepše. Hvala, izvolite, ministre. Ja moram da kažem da smo mi u potpunosti preuzeli u formulaciji direktivu koja postoji u evropskoj direktivi vezano za osobe sa invaliditetom. Međutim, s obzirom na veliki broj amandmana na ovaj član, mi smo odabrali da jedan izbalansirani pristup koji postoji u vašem amandmanu. Dakle, on je nešto više od onoga što smo mi ponudili, ali je opet i manje od onoga što je traženo nekim drugim amandmanima, tako da nam se čini da smo ovde pomirili dve neke krajnosti koje smo imali i sprečili svaki vid politizacije ovog člana. Hvala. Naravno, prijavite se. Izvolite, Sonja Pavlović. Ja se zahvaljujem ministru Ljajiću na odgovoru, zahvaljujem se i na njegovom pristupu ovoj problematici. Možda je veliki broj amandmana na ovaj član bio iz tog razloga što se ovde podzakonska akta i priručnici i pravila kad su osobe sa invaliditetom ne poštuju do kraja. Znači, mi imamo u zakonodavstvu potpuno pravilan tretman tih osoba, a onda implementacija toga
u realnom životu zapravo nije takva. Eto, mi smo želeli da u ovom zakonu, znači, ne postoji mogućnost da može i ne mora da bude jednako dostupno osobama sa invaliditetom, međutim, iskustvo nam je pokazalo da ovde, nažalost, u našem podoblju mora da stoji, mora da bude jednako dostupno osobama sa invaliditetom. E, hvala najlepše. Hvala, koleginice. Na član 6. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović i Zdravko Stanković. Da li neko želi reč? Ne. Amandman koji su posle člana 6. dodaje član 6a, podneo je narodni poslanik Vladimir Đurić. Da li neko želi reč? Ne. Amandman koji se posle člana 6. dodaju naziv člana i člana 6a zajedno su podneli narodni poslanici Nenad Čanak, Olena Papuga i Nada Lazić. Da li neko želi reč? Ne. Na član 8. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Sonja Pavlović, Marinika Tepić, Aleksandra Čabraja, Jovan Jovanović i Zoran Živković. Vlada i Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Reč ima narodna poslanica Sonja Pavlović. Izvolite. Hvala. Takođe mi je izuzetno drago što je ovaj amandman prihvaćen iz tog i sledećeg razloga. Znači, iskustvo je pokazalo da su kolege koje su u poslu oko dobijanja građevinskih dozvola u celoj proceduri u poslednjih dve godine u velikom paklu, mislim, simbolički rečeno. Zagušeni loši softveri, zagušeni transferi sistema, znači ljudi hoće da posluju elektronski, međutim to je veoma otežano. A otežano je naročito zbog slobodnog tumačenja dosadašnjih ovih zakona i podzakonskih akata koji su u ovoj oblasti bile važeće i pokazalo se da tu postoji niz nedostataka i potpuno apsurdnih zahteva, da recimo elektronski dokument nije dovoljno izraditi samo u jednoj od dostupnih informacijono-komunikacionih tehnologija, već da ih treba uraditi u dve, u tri, u četiri, već kako ko može, i to je veliki gubitak na vremenu. Te se u ovom slučaju, znači, ljudi kojima bi ova problematika trebala da bude veoma dostupna i jednostavna, veoma muče, jer pokušavaju da zadovolje neke kriterijume i najmanji im je problem svoj, njihov posao, ali ova procedura je potpuno postala krajnje zamorna, veliki gubitak vremena i smatramo da barem ovom malom izmenom možemo da doprinesemo poboljšanju te procedure. Hvala najlepše. Hvala, koleginice. Na član 8. amandman su zajedno podnele narodni poslanici Branka Stamenković i Tatjana Macura. Da li neko želi reč? Reč ima ministar Ljajić, izvolite. Izmena koja se traži ovim amandmanom biće prihvaćena kroz pravno-tehničku redakciju. Dakle, nema potrebe da prihvaćamo amandman. Hvala, ministre. Na član 9. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Sonja Pavlović, Marinika Tepić, Aleksandra Čabraja, Jovan Jovanović i Zoran Živković. Vlada i Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Reč ima narodna poslanica Sonja Pavlović, izvolite. Hvala. Ja bih samo želela da poruku jednu, mislim, to svi znamo, nadam se, da mimo ovih vrata postoji jedan realan život i da se ljudi u njemu muče. Znači, muče se sa ovakvim tehnologijama koje su napredne, nove i koje bi trebalo da im olakšaju život, međutim, to se, nažalost, ne dešava. Znači, muče se službenici
poreske uprave i korisnici njihovih usluga. Muče se zdravstveni radnici i korisnici njihovih usluga. Muče se inženjeri u ceo proceduri i korisnici njihovih usluga. Znači, ovaj zakon bi trebao da stavi tačku na svaka proizvoljna tumačenja zakona i sve proizvoljne interne pravilnike koje u raznim službama postoje. Znači, ukoliko da elektronski dokument sadrži elektronski potpis ili pečat fizičkog lica ili ovlašćenog lica pravnog subjekta, svaka druga forma potpisa ili pečata istog fizičkog lica ili ovlašćenog lica pravnog subjekta je izlišna. Znači, mi smo insistirali na ovoj izmeni, zato što smo često u praksi imali situacije da se osim elektronskog sertifikovanog kvalifikovanog potpisa traže da se apliciraju svoje ručni potpisi, da se, i to predstavlja veliki problem, veliki gubitak vremena i dobijamo ogromne i teške fajlove koje teško možemo da lako pustimo kroz sistem za transfer elektronskog dokumenta. Znači, želimo da to pojednostavimo i da nepotrebno izbacimo. Hvala. Hvala, koleginice. Na član 10. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Goran Ćirić, Radoslav Milojičić, Balša Božović, Aleksandra Jerkov, Dejan Nikolić, Vesna Marjanović, Goran Ješić, Maja Videnović, Tomislav Žigmanović, Dušan Petrović. Da li neko želi reč? Radoslav Milojičić, izvolite, kolega. Hvala, predsedavajući, dame i gospod, narodni poslanici, ministre. Ovim amandmanom predlažemo konkretno dodavanje stava 5, koji glasi da se kopija elektronskog dokumenta na papiru treba i mora da sadrži oznaku da se radi o kopiji elektronskog dokumenta. Smatramo da je potrebno da se i na ovaj način označi da se radi o kopiji elektronskog dokumenta. Hvala. Hvala, kolega. Na član 11. amandman su zajedno podnele narodni poslanici Branka Stamenković i Tatjana Macura. Reč ima narodna poslanica Branka Stamenković. Izvolite. Hvala. Ovo je prvi od 10 amandmana koje je predlagač zakona usvojio i svih 10 se odnose na ispravke pravopisnih, slovnih i gramatičkih greški. Meni je drago da predlagač zakona je usvajanjem ovih amandmana pokazao razumevanje za to da treba da imamo pismene zakone. Međutim, ja bih htela da zamolim da u buduće, kada se šalju predlozi zakona u Skupštinu, neko to ipak od lektora ili kolega koji je stručnjak za jezik pogleda, jer je većim delom u ovom predlogu zakona ima stvarno dosta slovnih grešaka, ima ih više nego što sam podnela amandmana. Lično ja to doživljavam kao nepoštovanje Narodne skupštine. To ne mora da znači da je to vama na umu, verovatno je brzina u pitanju, ali da ne bi ostavljali taj utisak, molim za ubuduće. Naglašavam da nije samo iz vašeg ministarstva to stiglo, bukvalno iz svakog ministarstva do sad je stizalo sa pravopisnim i slovnim greškama, ali primećujem i da se polako poboljšava situacija kako nam stižu novi zakoni. Tako da u tom smislu, eto, samo da skrenem pažnju za ubuduće, da se obrati pažnja da ipak to dođe u nekoj pismenijoj formi, jer ne možemo da se ljutimo na našu decu, da su nepismena, da su ovakva i onakva, ako mi iz ovog najvišeg zakonodavnog tela uporno šaljemo poruku da je to nešto prihvatljivo. Moramo primer da im pružimo. Hvala. Hvala, koleginice. Reč ima ministar Rasim Ljajić. Izvolite. Ja se zaista izvinjavam zbog grešaka koje ima više nego što bi inače bilo, ajde, prihvatljivo. Uvek će i biti, ali ovde nešto više. Ali to zaista nije nikakav dokaz nepoštovanja najmanje Narodne skupštine. Mi smo na kraju krajeva od 49 predloženih amandmana prihvatili 23. I verujte, niti znam da li je neko iz vlasti, opozicije, iz koje stranke, ukoliko nam se učinilo da za 5% poboljšava tekst ili precizira tekst ovog zakona, mi smo to
prihvatili. Prema tome, da smo mislili da na bilo koji način ne podištavamo i vaš trud i rad, ne bi to radili. Ali ovde uvek je problem. Ako prihvatite više amandmana, kaže evo, poslali su nam loš zakon, pa su morali da prihvate amandmane. Ako ne prihvatimo amandmane, onda kažu pa ne poštujete predloge koji stižu iz opozicije. Prema tome, nikako ne možete naći neku sredinu. Hvala, ministre. Pre nego što dam reč kolegi Orliću, samo da naglasim da su Vlada i Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije prihvatili amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Reč ima narodni poslanik Vladimir Orlić. Izvolite, kolega. Čisto zbog rasprave, gospodine predsedavajući, gospodine ministre, naravno, pozdravljam svaku priliku da se doprinese zajednički da se nešto učini još bolje. I u tom smislu i one ispravke koje su tehničke ili jezičke, sve što doprinosi da stvar bude bolja, dobro jeste. Što se tiče konstruktivnog pristupa, ja mislim da je dokaz da boljeg nema činjenica da je ovako veliki broj amandmana prihvaćen od strane predlagača. Dakle, ako ovo nije dokaz pozitivnog i konstruktivnog pristupa, bolji nećete naći. Ali kada već govorimo o tim tehničkim zamerkama, čisto zbog onog komentara da je to svojevrsno nepoštovanje i dokaz nečega, pa baš kao što smo reagovali danas kad se ovde potezao termin nepismenost, uvek je dobro voditi računa i u tom smislu skrećem pažnju predlagaču amandmana. Da se vodi onom čuvenom i univerzalnom, da vodi računa o odnosu zapažanja truna u oku brata svojega, a propuštanja brvna u oku svom. Koliko je i tehničkih i pravopisnih grešaka samo u različitim predlozima amandmana upravo od te poslaničke grupe došlo, samo za ovu sednicu, mi bismo mogli o tome da pričamo ceo Božji dan. Mi to ne radimo, ali o tome da povedu računa pre nego što sledeći put daju sebi prostora za komentar one vrste. Bilo je ovo konstruktivno do sada, nema potrebe da kvarimo sada. Hvala. Hvala, kolega Orliću. Na član 11. amandman je podneo narodni poslanik dr. Aleksandar Martinović. Vlada i Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Da li neko želi reč? Ne. Na član 12. amandman je podneo narodni poslanik dr. Aleksandar Martinović. Vlada i Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Da li neko želi reč? Ne. Na član 19. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović i Zdravko Stanković. Da li neko želi reč? Ne. Na član 20. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Branka Stamenković i Tatjana Macura. Vlada i Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Da li neko želi reč? Ne, hvala. Na član 22. amandman su zajedno podnele narodni poslanici Branka Stamenković i Tatjana Macura. Vlada i Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Da li neko želi reč? Ne, ne, hvala. Na član 23. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Boško Obradović, Srđan Nogo, magistar Ivan Kostić, Marija Janjušević, Zoran Radojičić, dr. Dragan Vesović i profesor dr. Miladin Ševarlić. Vlada i Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Reč ima narodni poslanik dr. Dragan Vesović. Izvolite. Hvala, gospodine predsedavajući. Evo, ja bih iskoristio priliku da se gospodinu ministru Ljajiću zahvalim. Da se zahvalim, jer otprilike jedino je to ministarstvo na čijem ste vi čelu našlo vremena da pročita amandmane koje predlaže opozicija
i da možda na taj način kolege sa druge strane sale, kad kažem sa druge strane sale, ne mislim ništa ružno, shvate da mi ne predlažemo samo amandmane briše se, nego nešto što ima smisla. Radilo se o amandmanu na član 23, član 23 se zove inače interoperabilnost tehničkih sistema, gde smo mi, reči ministarstvo sarađuje sa nadležnim telima Evropske unije, zamenili rečima ministarstvo sarađuje sa nadležnim međunarodnim telima. To je upravo ono što Srpski pokret Dveri pokušava da u ovom skupštinskom plenumu već godinu dana objasni, da pored Evropske unije postoje i druge zemlje koje nisu članove Evropske unije i da saradnju ne treba samo ograničiti na te zemlje koji su članovi Evropske unije, odnosno koje funkcionišu po propisima Evropske unije, jer treba da se sarađuje i sa drugim prekograničnim telima koja nisu podređena telima Evropske unije. Dakle, jedno, a ovo prvo inače podrazumeva zemlje Evropske unije. Tako da, sličan amandman smo pre nepunih 10 dana u zakonima o visokom obrazovanju podneli, oni od tog ministarstva odbijen. Ja vam se zaista zahvaljujem što ste našli mogućnost da shvatite da je ovo u stvari na korist čitave zemlje. Hvala. Hvala kolega Vesoviću. Ministar Rasim Ljajić ima reč, izvolite. Pa, naprosto vaša formulacija je bila šira. Mi smo saopštili, zapravo predložili da sarađujemo sa nadležnim telima Evropske unije, a imamo interes da sarađujemo sa zemljama u ovom domenu koje su naši susedi pre svega, sa drugim zemljama koje nisu članice Evropske unije, jer otvaramo onda pristup našim šemama, naše šeme otvaraju pristup drugim zemljama, mi takođe koristimo šeme drugih zemalja, prema tome zato smo i prihvatili ovaj amandman. Hvala ministre. Na član 24. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Boško Obradović, Srđan Nogo, magistar Ivan Kostić, Marija Janjušević, Zoran Radojičić, dr. Dragan Vesović i profesor dr. Miladin Ševarlić. Da li neko želi reč? Ne. Na član 24. amandman je na osnovu člana 157 stav 6 poslovnika podneo Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije. Predstavnik predlagača je na sednici Odbora za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije prihvatio amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Na član 25. amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici zajedno Goran Ćirić, Radoslav Milojičić, Balša Božović, Aleksandra Jerkov, Dejan Nikolić, Vesna Marjanović, Goran Ješić, Maja Videnović, Tomislav Žigmanov i Dušan Petrović i zajedno Branka Stamenković i Tatjana Macura. Vlada i Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Da li neko želi reč? Reč ima narodni poslanik Radoslav Milojičić, izvolite. Hvala. Ovaj i naredna dva amandmana su prihvaćena i sva tri amandmana su jezičkog karaktera, tako da ne vidimo ovde priliku za nekakvim političkim nadvrnjavanjem i svako ko je vodio neki sistem, veliki sistem od opštine, ministarstva, javnog preduzeća zna da se ovakve stvari, zavise od tehničkih službi. Tako da nije smak sveti ako se ovakve stvari dese, ali bi trebalo povesti računa da ih ima što manje. Tako da nijedan predsednik opštine, ministar, direktor ne piše svojom rukom predložene amandmane, ali mi smo ipak ukazali i drago nam je što su ove amandmani prihvaćeni. Hvala. Hvala. Na član 27. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Boško Obradović, Srđan Nogo, magistar Ivan Kostić, Marija Janjušević, Zoran Radojičić, dr. Dragan Vesović i profesor dr. Miladin Ševarlić. Reč ima dr. Vesović, izvolite. Hvala predsedavajući. U članu 27. mi smo predložili amandmanski da se izbace reči, a najkasnije u roku od 24 sata od saznanja, da ceo član ostane. Zašto? Pa zato što u sferi informacionih tehnologija smatramo da je 24 sata ogroman vremenski period u kome može da se izvrši najrazličitija zloupotreba svega onoga što bi bilo po znacima navoda ukradeno, a čekali da prođe 24 sata dok preduzmemo nešto. Mi smo čak, ako ste pročitali obrazloženje, predložili da 24 sata ostanu, ali ne u ovom smislu, nego kao 24-satna aktivnost dežurstva.
u inspekciji, da odmah po pribavljanju informacija možemo da preduzmemo korake da bi se bezbednost korisnika ovih usluga digla na najviši mogući nivo. Zato smo smatrali da je imalo smisla prihvatiti ovo. Nažalost, vi ste našli da to nije pravilno, a smatramo i dalje da 24 sata je ogroman period u sferi informacijne tehnologije i za taj vremenski interval mogu najrazličitije zloupotrebe da se obave. Hvala. Hvala. Reč ima ministar Rasim Ljajić. Izvolite. I u EIDAS direktivi postoji ova odrednica od 24 sata, dakle najkasnije u roku 24 sata. Ako kažemo bez odlaganja, to je kao ono pekarski 5 minuta. Kad će burek za 5 minuta, onda ti 5 minuta se razvuku na sat vremena. Prema tome, to je bio razlog zato što smo hteli da izbegnemo široka tumačenja termina bez odlaganja. Hvala. Na član 29. amandman je na osnovu člana 157 stav 6 Poslovnika podneo Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije. Predstavnik predlagača je na sednici Odbora za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije prihvatio amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Da li neko želi reč? Ne. Na član 29. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Boško Obradović, Srđan Nogo, magistar Ivan Kostić, Marija Janjušević, Zoran Radojičić, dr. Dragan Vesović i prof. dr. Miladin Ševarlić. Da li neko želi reč? Ne. Na član 30. amandman je podneo narodni poslanik Vladimir Đurić. Da li neko želi reč? Ne. Na član 34. amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanici zajedno Goran Ćirić, Radoslav Milojičić, Balša Božović, Aleksandra Jerkov, Dejan Nikolić, Vesna Marjanović, Goran Ješić, Maja Videnović, Tomislav Žigmanov i Dušan Petrović i zajedno Branka Stamenković i Tatjana Macura. Vlada i Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Da li neko želi reč? Ne, hvala. Na član 35. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović i Zdravko Stanković. Da li neko želi reč? Ne. Na član 36. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Boško Obradović, Srđan Nogo, magistar Ivan Kostić, Marija Janjušević, Zoran Radojičić, dr. Dragan Vesović i prof. dr. Miladin Ševarlić. Vlada i Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Reč ima magistar Ivan Kostić, izvolite. Pozdravljam odluku ministarstva i opet se ponavljam da je pozitivno što je jedan ministar neke konkretne stvari usvojio, za razliku od onoga što smo doživljavali u proteklom periodu, da mnoge stvari koje su i više imale smisla od ovoga nisu prihvaćene. Znači, pokret Dveri je na član 36 prestanak pružanja usluge izdavanja kvalifikovanih elektronskih sertifikata u stavu 3 predložio se briše reč odnosno ministarstvu, zato što se na taj način ministarstvo meša u tržišnu politiku i smatramo da vrši jednu monopolizaciju na ostale kompanije koje se bave ovom sektoru i apsolutno smatramo da je ovo ispravna odluka, jer ministarstvo kao nadležna ustanova ne treba da se bavi uređivanjem tržišta u Srbiji. Hvala. Hvala kolega Kostiću. Na član 36. amandman je na osnovu člana 157 stav 6 Poslovnika podneo Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije. Predstavnik predlagača je na sednici Odbora za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije prihvatio amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Da li neko želi reč? Ne. Na član 38. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Boško Obradović, Srđan Nogo, magistar Ivan Kostić, Marija Janjušević, Zoran Radojičić, dr. Dragan Vesović i prof. dr. Miladin Ševarlić. Da li neko želi reč? Ne. Na član 39. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Boško Obradović, Srđan Nogo, magistar Ivan Kostić, Marija Janjušević, Zoran Radojičić, dr. Dragan Vesović i prof. dr. Miladin Ševarlić. Reč ima magistar Ivan Kostić, izvolite. Poslanička grupa Dveri smatra da
stav 3 iz člana 39 treba da se briše, koji glasi: znak pouzdanosti stava 1 koristi se do stupanja Republike Srbije u članstvo u Evropskoj uniji. Znači, smatramo da je bespotrebno da se pojmovi političke promenljivosti, kao što je Evropska unija, ubacuju u član i u zakone, jer ni sami ne znamo kada ćemo ući u Evropsku uniju, koliko će taj proces trajati, i zato smatramo da je ovaj stav 3 bio bespotreban i da se moglo bez toga. Ne znamo zašto nije prihvaćeno, ali u svakom slučaju jedan proces koji nema kraja, za koji ne znamo kako će se završiti, ne treba da bude obavezujući u ovom zakonu. Hvala, kolega Kostiću. Na član 40. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Boško Obradović, Srđan Nogo, magistar Ivan Kostić, Marija Janjušević, Zoran Radojičić, dr. Dragan Vesović i profesor dr. Miladin Ševarlić. Vlada i Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Reč ima dr. Dragan Vesović, izvolite kolega. Hvala, predsedavajući. Dakle, u članu 40 predlagač je bio predložio da kvalifikovana usluga od poverenja koja pruža strani pružilac usluge ravnopravna je sa domaćom uslugom. Amandman Srpskog pokreta Dveri je išao u smislu da kvalifikovana usluga od poverenja koju pruža strani pružilac usluge od poverenja u reciprocitetu je. Dakle, mi smo zahtevali, a nadležno ministarstvo i odbori su prihvatili da to promenimo, da na taj način stvorimo u stvari jednake uslove i našim firmama na tržištima drugih zemalja, jer mi smo svedoci da u zemlji Srbiji strane firme imaju povlašćen položaj od strane zemlje Srbije u odnosu na domaće firme, a plus toga imaju i subvencije od svojih zemalja iz kojih dolaze, pa smo hteli da ovim amandmanom u ovom članu omogućimo poštene i fair uslove i srpskim firmama u okviru IT tehnologije, inače u kojima posjedujemo ogroman potencijal, i da na taj način obezbedimo situaciju koja će da omogući nesmetano funkcionisanje naših firmi van naših granica. Hvala. Hvala, doktore Vesoviću. Na član 43. amandman su zajedno podnele narodni poslanici Branka Stamenković i Tatjana Macura. Vlada i Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Da li neko želi reč? Ne? Na član 47. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Boško Obradović, Srđan Nogo, magistar Ivan Kostić, Marija Janjušević, Zoran Radojičić, dr. Dragan Vesović i profesor dr. Miladin Ševarlić. Da li neko želi reč? Ne. Na član 47. amandman su zajedno podnele narodni poslanici Branka Stamenković i Tatjana Macura. Vlada i Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Da li neko želi reč? Ne. Na član 50. amandman je podneo narodni poslanik Vladimir Đurić. Da li neko želi reč? Ne. Na član 50. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović i Zdravko Stanković. Vlada i Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Da li neko želi reč? Ne. Na član 51. amandman sa ispravkom je na osnovu člana 157 stav 6 Poslovnika podneo Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije. Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman sa ispravkom u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Molim predstavnika predlagača da se izjasni o amandmanu sa ispravkom. Izvolite, ministre. Mi smo prihvatili amandman, sad prihvatamo i ispravku. Hvala, ministre. Na član 51. amandman je podneo narodni poslanik Vladimir Đurić. Da li neko želi reč? Ne.
Na član 58. amandman su zajedno podnele narodni poslanici Branka Stamenković i Tatjana Macura. Vlada i Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Da li neko želi reč? Ne. Na član 59. amandman su zajedno podnele narodni poslanici Branka Stamenković i Tatjana Macura. Vlada i Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Da li neko želi reč? Ne. Na član 62. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Nenad Čanak, Olena Papuga i Nada Lazić. Da li neko želi reč? Ne. Na član 62. amandman su zajedno podnele narodni poslanici Branka Stamenković i Tatjana Macura. Vlada i Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Da li neko želi reč? Ne. Na član 65. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Sonja Pavlović, Marinika Tepić, Aleksandra Čabraja, Jovan Jovanović i Zoran Živković. Reč ima narodna poslanica Sonja Pavlović. Izvolite. Hvala. Ja bih pre svega želela da istaknem da dosadašnji važeći zakon o elektronskom dokumentu i elektronskom potpisu je bio zakon, tako reći, neprimenjiv. Znači, silne probleme smo ljudi u poslovanju imali sa tim zakonom. I svi naši amandmani su dati iskustveno. Kod ove izmene smo tražili da inspekcijski nadzor sankcioniše upotrebu internih pravilnika koji ne spadaju u podzakonska akta ovog zakona. To nije slučajno, nismo to slučajno stavili, zato što se dešava niz nekih internih pravilnika, internih dogovora, koji je i onako komplikovan sistem elektronskog poslovanja kod nas komplikuje dodatno. Ako svakom fizičkom licu je potrebno da u elektronskom poslovanju ima svog ličnog informatičara, to je dobro za informatičare i oni to znaju, ali ne može biti dobro za poslovanje i to se ne može zvati dobrim elektronskim poslovanjem. Znači, ono što je najbitnije, mi moramo da shvatimo, ponovit ću još jednom, da mi zaista informatički nismo sofisticirano društvo, da to zaista mora da se uvodi postepeno i dosledno i na pravi način, da imamo problema sa softverima, gde nam za različite vrste elektronskog poslovanja jedan isti softver, traže se različite verzije softvera, pa ja nekad ne znam da li sam vlasnik preduzeća ili sam arhitekta. Znači, to je nešto što mora da se reši ovim zakonom i to je realnost i to je način funkcionisanja elektronskog poslovanja van ovih vrata, znači tamo je realan život i stvari ne funkcionišu ovako kako se na papiru izgleda. Hvala puno. Hvala koleginice. Na član 66. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Boško Obradović, Srđan Nogo, magistar Ivan Kostić, Marija Janjušević, Zoran Radojičić, dr. Dragan Vesović i profesor dr. Miladin Ševarlić. Da li neko želi reč? Ne. Na član 66. amandman je na osnovu člana 157 stav 6 poslovnika podneo Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije. Predstavnik predlagača je na sednici Odbora za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije prihvatio amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Da li neko želi reč? Ne. Amandman koji se posle člana 69 dodaju novi članovi 69a i 69b je na osnovu člana 157 stav 6 poslovnika podneo Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije. Predstavnik predlagača je na sednici Odbora za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije prihvatio amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Da li neko želi reč? Ne.
Na član 70. amandman sa ispravkom je na osnovu člana 157. stav 6. Poslovnika podneo Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije. Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman sa ispravkom u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Molim predstavnika predlagača da se izjasni o amandmanu sa ispravkom. Izvolite, ministre. Amandman sa ispravkom. Hvala, ministre. Na član 70. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović i Zdravko Staković. Da li neko želi reč? Ne. Na član 71. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Goran Ćirić, Radoslav Milojičić, Balša Božović, Aleksandra Jerkov, Dejan Nikolić, Vesna Marjanović, Goran Ješić, Maja Videnović, Tomislav Žigmanov i Dušan Petrović. Vlada i Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Da li neko želi reč? Ne. Na član 71. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Marko Đurišić, Miroslav Aleksić, Nenad Konstantinović, Goran Bogdanović i Zdravko Stanković. Da li neko želi reč? Ne. Na član 72. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Boško Obradović, Srđan Nogo, magistar Ivan Kostić, Marija Janjušević, Zoran Radojičić, dr. Dragan Vesović i profesor dr. Miladin Ševarlić. Da li neko želi reč? Ne. Pošto smo završili pretres o svim amandmanima, zaključujem pretres predloga zakona u pojedinostima. Pošto smo obavili pretres predloga zakona u načelu i pojedinostima, Narodna skupština će u danu za glasanje odlučivati o predlogu zakona u načelu, pojedinostima i celini. Molim narodne poslanike i sada dajem pauzu od 15 minuta kako bi definisali koji će biti vreme i dan za glasanje, dakle i nastavak. Hvala. Poštovani poslanici, pošto su se stekli uslovi, predlažem da konstatujemo potvrđivanje mandata narodnim poslanicima u Narodnoj skupštini za upražnjena poslanička mesta kako bismo omogućili njihovo učešće u radu Narodne skupštine. Uručena vam je odluka Republičke izborne komisije o dodeli mandata narodnih poslanika radi popune upražnjenih poslaničkih mesta u Narodnoj skupštini. Takođe, uručen vam izveštaj Odbora za administrativno-budžetska i mandatno-imunitetska pitanja Narodne skupštine, koji je utvrdio da su se stekli uslovi za potvrđivanje mandata narodnim poslanicima sa predlogom da Narodna skupština, shodno članu 27 stav 5 Zakona o izboru narodnih poslanika, konstatuje potvrđivanje mandata narodnim poslanicima. Mirjani Dragaš, izabrani sa izborne liste Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije, Jedinstvena Srbija, Dragan Marković Palma i Branko Popović i Bobanu Birmančeviću, izabrani sa izborne liste Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje. Na osnovu odluke Republičke izborne komisije, izveštaj i predloga Odbora za administrativno-budžetska i mandatno-imunitetska pitanja Narodne skupštine, a shodno članu 27 stav 5 Zakona o izboru narodnih poslanika, konstatujem potvrđivanje mandata narodnim poslanicima Mireni Dragaš, Branku Popoviću i Bobanu Birmančeviću. Čestitam narodnim poslanicima na izboru i molim da se pripreme za polaganje zakletve. Poštovani narodni poslanici, molim vas da saglasno članu 17 Zakona o Narodnoj skupštini pristupite polaganju zakletve. Zaklinjem se da ću dužnost narodnog poslanika obavljati predano, pošteno, savesno i verno Ustavu, braniti ljudska i manjinska prava i građanske slobode i po najboljem znanju i umeću služiti građanima Srbije istini i pravdi. Hvala i molim narodne poslanike da potpišu tekst zakletve. Dozvolite mi da u svoje ime poslanika i Narodne skupštine i u svoje ime čestitam na izboru narodnih poslanika i da vam poželim uspešan zajednički rad u tekućem mandatnom periodu.
Nastavljamo naš rad. Poštovani poslanici, prema članu 168 stav 3 i 4 Poslovnika Narodne skupštine, u toku sednice Narodne skupštine izuzetno se mogu po hitnom postupku na dnevni red sednice staviti predlozi za izbor, imenovanje i razrešenje i prestanak funkcije pod uslovom da sednici prisustvuje većina od ukupnog broja narodnih poslanika. Molim poslanike da ubace svoje identifikacione kartice u poslaničke jedinice da utvrdimo kvorum. Konstatujem da je primenom elektronskog sistema za glasanje utvrđeno da je u sali prisutno 83 narodna poslanika i da prema tome ne postoje uslovi za ovaj deo sednice, odnosno za uvršćivanje po hitnom postupku određenih akata. Kako je predsedavajući zaključio raspravu po pojedinostima poslednjeg zakona koji smo imali na dnevnom redu, saglasno članu 87 stav 5 Poslovnika Narodne skupštine, određujem 17. oktobar 2017. godine sa početkom u 10 časova kao dan za glasanje o tačkama dnevnog reda prve sednice drugog redovnog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije u 2017. godini. Hvala.